ja čutim. Sve što čutim, to čutim nedeljno noći. Sve što prečutim, telo bi između redovane napisane pesme. Sve što ne kažem, pravo vreme, zube mi oštri preko dana, iza ponoći u san se obelodanje. Često čutim, očutim, počutim, prečutim, dočutim. Kad sam bio mali, mali me čute kompretili. Sad sam veliki, za velike muke i velike čuteke.